pristalo u to prvo zdravo. Mislio sam nemoguće to je. Kad su nam se oči svele, ceo svet je stao. Poželele usne da se spoje. Ćao, lepo. Ćao. Možda Bog je tako hteo da te sretnem toga dana. Kažeš da si život celo maštala o nama. Umreću zbog te lepote, noća se ko treba. Sakriću te moj život. To je ona devojka koju je šeto pokres Mihalović. Ja vlaki. Ja obram. Ponosno. Da te čuvam, da te nikom ne dam, da te volim 24/7. Da te volim 24. Kako si tako žena za to želiti? Je ti bilo danas kad si čula da je Gastos rekao da si najlepša učestnica? Jesu, pa naravno, svaki kompliment je lijep. Da sam se zahvalila. Ne, ja samo želim da se razbe. Ne mogu sada da gledam. Radim samo ono što meni prija, što mi odgovara, planiram čajeve i tako to. Sve ostalo me ne zanima, razumiješ? Ja mislim da gledalci, da kako vide koga ja gledam i da im je sve jasno. I to je sve što ću reći. Pa ne znam, gledalci znaju. Je li moguće da mi neko rekao da ću sad dobiti s ovom čajem, jer vam zrije toga? Kako je bilo? Si uživala? Ja imam, ja odlično znam s kim pričam, a ti razmisli da li ti znaš sa kim ti pričaš? Ja, s jednom malom golubicom, srbom, jednim srbim labom, labubicom. Umreću zbog te lepote, noćas ako treba, sakriću te moj živote, kilometar iznad neba. Da te ljubim, da te čuvam, da te nikom ne dam. Ja ne mogu da skinem pogled s tebe i to je normalna stvar. Da te volim 24/7, da te volim 24/7. Mene ne može da poveri neko da kaže s tebe da si najgora. Jer ako sam ja tebi izabrao, ti si mi najbolje. Samo na pot, pa si stari. Ja sam svoj greh, novi stari. Sada dobro da dođi kad ti potom ne pažiš. Ja bi u nas 24 sata dolazila. Imaš svoj život i dom. Ko sam ja u svemu tom? Kad ti se ohladi krv, kako gori. Ti si rekao da Anđel je jedna od najljepših djevojaka koje si vidio. Ja ništa ne bi menja kod Anđela, tako da. Voli kako se nosi, voli nekako stvarno mnogo toga kod nje. Oči da ne pričam, kosa da ne pričam. Jer on je zaista fin prema meni. Znaš, ja sad ne mogu da budem nerealna i da kažem da nije, on je predivan prema meni. Baš mi onako pruža tu pažnju i donese mi uvijek nešto i baš onako nježan prema meni. Meni to prija, to moram da budem iskrena, to mi prija. On mene poštuje, pažnje prema meni i to je meni jedino, da kažem, bitno. Sa mojim potencijalnim grubom. Sebi ja i ti, kad nas niko ne vidi, a noća slagat ćemo ljude. Osjećajno pićemo, prijatelji bićemo, što tajno, tajno se ljube. Sebi ja i ti, kad nas niko ne vidi, a noća slagat ćemo ljude. Osjećajno pićemo, prijatelji bićemo, što tajno.